Ne volim ja da bude i da ne. Koliko je kilo? 800. 800. Domaći luk, kao da te mora. Good, druže. Ima li zime? Zdravo. Jel vam ovo vino? Da, da, duže. A poštaju to? Pošto vam je po litru? Prvo da, ja bih vam preporučio prvo da probate, pa onda da pričamo. A dobro, recite mi koliko je ovo, 2 litra? Da, da, 2 litra. A samo recite koja je cena? 500 dinara je litra. 500 dinara? Da. Vino je rodom s Kosova. Znači, iz velike Hoče. Ovo je potpuno slatko, ovo je baš jako. Hoćete probati? Neću, neću, hvala. Ne znam pitao na scenu kad budem nego hoću da vidim kako je pa neko da pika. To imate tamo malo način da plati, jel? Možda. Da li, cena 500 dinara? Pa, brate, svaka roba ima, ima svoju cenu. Ima svoju cenu, da. Tako je, da. Voda je normalna stvar 300 dinara. Vidite, prstom dole, vučite ravno i to i to. Pa će da merimo. Pa će da merimo. Ovo ti je vlastan. Ovo ti je vlastan. 45, evo ga, tamo. I lepo. Vidite, prstom dole, vučite ravno i to i to. Dani, metu da ti dva. Evo dođe, ovo vaš ovdje je slikas. Da, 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 da. Ajde još ja bih uzmem malo. Evo sad ćemo. Ti ne bih ti da završi nešto ako kupuješ još, a ti, dobro. Pošto da završimo ovamo. Daži. Da, da, daj još jednu glavicu. Evo uzeo sam ja, dam čoveku. Meri.
Koliko je krompir? 160, kružija i beli i rosi. Okay. Dobar je, nije smrzao, jutro smo donili od kuće. Koliko su čarape? 1000. Koliko su čarape? 700. Da, okay. Una na 700, ove su manje 500. 700. Zadnji dvije pisao za 104 dinara. Koliko je paradajz? 300. 300. Litar i po je 400, litar je 300 dinara i nešto manje ispod litra imam 250 dinara. Okay. Ravno, to je to. Sad ćemo da merimo. Sad ćemo da merimo. Ovo je pilastar. Lep pilastar, to su 4-5, evo ga, taman. Koliko je metar te? 50 dinara. 50 dinara. Sve što je kraće, on plaća. Da znate.